Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić učestvuje u radu 50. jubilarne skupštine stalne konferencije gradova i opština. Skup je otvorio predsednik stalne konferencije gradova i opština Goran Cvetanović, gradonačelnik Leskovca. Na skupštini su, pored ministar državne uprave i lokalne samouprave Aleksandra Martinovića, govorili gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić, šef delegacije Evropske unije u Srbiji Emanuel Žofre i ambasadori Švajcarske i Francuske u Srbiji Urs Šnid i Pierre Košar. Vasić je istakao da jučerašnji skup bio idealna prilika za brojne sastanke i još jednom ukazao na značaj stalne konferencije gradova i opština. To je mesto, osim okupljanja, i mesto gde mi menjamo svoje utiske, svoje probleme, tražimo međusobna rešenja, menjamo prakse, primere dobre prakse, ali je to mesto gde se razgovara i sa mnogobrojnim donatorima, tako da su uvek i predstavnici ambasada, kao što ste videli juče, ambasador švajcarski, ambasador francuski bio prisutan. To je mesto gde mi iznosimo svoje probleme prema centralnim vlastima i mesto gde razgovaramo sa centralnim vlastima, tako da je stalna konferencija uključena u rad mnogih komisija, zakonskih rešenja, pravilnika. To je mesto gde službenici lokalne samouprave mogu da dođu do raznovrsnih obuka da bi bili efikasniji. Dakle, stalna konferencija je jedno mesto gde se susrećemo sa raznim institucijama i ličnostima i radimo na tome da budemo efikasnija lokalna samouprava. Tema 50. Skupštine stalne konferencije gradova i opština bila je uloga i značaj udruživanja gradova i opština u razvoju lokalnih samouprava. Prvo je juče bila tema međusobna saradnja, međuopštinska saradnja, zajednički projekti, projekti koji vode ka inovativnim rešenjima nekih problema i mogli smo da čujemo da i predstavnik Evropske komisije u Beogradu i predstavnici ambasada žele i dalje da pruže snažnu podršku lokalnim samoupravama u realizaciji nekih projekata, u studentskim putovanjima, da ljudi sa teritorije Srbije steknu utisak kako se to rešava u lokalnim samoupravama u Evropi, da se ovde primenjuju ta znanja. U svakom slučaju, kao što sam već rekao, ideja je da budemo efikasniji i da budemo bliži građanima i da efikasnije sprovodimo politiku i centralnih vlasti, ali i našu gradsku koja se usvaja od strane odbornika. Skup u Beogradu bila je lepa prilika da se zakažu i novi sastanci. Već sutra Pirot će posetiti Nikola Tarbuk, generalni sekretar stalne konferencije gradova i opština. To će biti prilika, kako istakao Vasić, da se razgovara o daljoj saradnji, ali i realizaciji projekata koji se gradovima i opštinama nude preko stalne konferencije gradova i opština.